Posle svega što se u poslednje vreme izlazi Insider, mi smo stupili u kontakt sa njima i sarađivat ćemo. Insider sve što je objavio do sada, objavio je da je do države, a nikako do lokalne samouprave. Ja ću vas zamoliti da tu genezu kažete ponovo, uz izvinjenje našim posetiocima portala što ovaj deo radimo u vašem kabinetu. Pa da se vratimo malo par godina unazad. Srbija je prihvatila obavezu Evropske unije da iz obnovljivih izvora energije ima proizvodnju struje u najmanje 20%, jer mi trenutno najviše struje dobijamo iz uglja. Obnovljivi izvori energije ne znači samo voda, tu je i vetar, tu je i solarna energija, tu je i biogas, tu su dakle svi oni biomasa, tu su dakle svi oni energenti koji se obnavljaju od strane prirode. Trenutno, kažem, od 10 kilovata koja Srbija dobija, 7 kilovata iz uglja. Ajde da vidimo šta radi ugalj. Ugalj, da bi ga proizveli, morate da raselite ljude ako tamo žive. Dok proizvodite ugalj i kopate rudnike, zagađujete i podzemne vode i reke, kada se ugalj sagoreva, zagađuje se vazduh, emituje se ugljen dioksid i direktno utičete na klimatske promene, na zagrevanje, na promenu klime, a kada završite proizvodnju struje iz uglja, imate ogromne količine pepela sa kojima ne znate šta ćete. I sad neko želi da i dalje imamo proizvodnju struje od 10 kW 7 iz uglja, a ne iz malih hidrocentrala ili hidrocentrala, mislim da je to suludo. U tom smislu država je uvela podsticajne mere za one koji žele da investiraju u obnovljive izvore energije. Pa postoje podsticajne mere za proizvodnju električne energije iz vode, od vetra i od sunca. I ako se sećate, Zorana Mihajlović dok je bila ministar energetike, ona je objavila javni poziv za sve koji žele da grade male hidrocentrale da se jave državi na javni poziv. A lokalne samuprave i sve državne institucije je pozvala da budu maksimalno kooperativne i da pomognu investitorima da dođu do dozvola i da izgrade elektrane da bi učešće proizvodnje struje od malih hidrocentrala poraslo. E sad kad pričamo o Staroj planini, ja nemam ništa protiv da se tamo ne grade elektrane. Ali ako ih je neko predvideo, a predviđeni su prostornim planom, ako je neko taj prostorni plan ocenio sa aspekta zaštite životne sredine, i ako vodoprivreda i Zavod za zaštitu prirode kažu da mogu, onda verovatno je ispravno mišljenje da mogu. One institucije koje su zadužene da kažu ne, ne treba da se grade hidrocentrale, su pre svega vodoprivreda i Zavod za zaštitu prirode. To su dve ključne institucije. A još nešto želim da kažem, da ti koji žele da zloupotrebe narod ili da zloupotrebe taj neki tu neku akciju protiv malih hidrocentrala, nisu se bunili kad se usvajao prostorni plan, kada su te male hidrocentrale bile predviđene. Nisu se bunili ni u javnosti, ni na Facebooku, nisu se bunili ni u Skupštini, nego su podigli ruku. Da su glasali za, da. Glasali su za. Ali bez obzira na sve to, dakle, nisam ja onaj ko brani investitore. Ja samo branim proces donošenja zakona i kada je nešto u zakonu, da vi možete na osnovu tog zakona da delujete i radite. Ali kažem, bez obzira na to, to su male potencijalne lokacije. Onaj ko treba da ih verifikuje i da kaže da, može tu da se gradi, da, može pod određenim uslovima ili ne, ne može, su vodoprivreda, elektroprivreda, jer i elektroprivreda daje uslove za priključak na elektroenergetsku mrežu, vodoprivreda daje uslove kako se koristi voda i Zavod za zaštitu prirode koji kaže kako se štiti životna sredina. Ako neko od ovih tri institucija kaže ne, mala elektrana neće da se gradi. I kraj priče. Ako je ministar za zaštitu životne sredine na stanovištu da hidrocentrale ne treba da se grade u zaštićenim prirodnim područjima kakva je Stara planina, podržat ćemo ga da promeni zakon i da zakonskim rešenjem zabrane izgradnju. Trenutno zakon dozvoljava, lokalna samouprava nema instrumente da zabrani, a neko nas optužuje da smo kao mi krivi za izgradnju. Znači, to je suludo, to je jedno dezavuisanje naroda, skretanje pažnje na drugu stranu. Ja isto tako mogu da kažem tim ljudima da ako nisu za male hidrocentrale, da su za nuklearne elektrane. Jesam li možda pogrešio ili sam
ih optužio, ne nisam, ali oni nekad dokažu da nisu za nukleelektrane ili da su možda za termoenergetski lobi. Malo govorim možda i teže reči, ali hoću da kažem da bez razloga bacaju drvlje i kamenje na lokalnu samoupravu Pirot, Knjaževac i na drugim mestima gde su zaštićena prirodna područja. 1987. godine, pre 30 godina, je Energoprojekt napravio katastar malih hidrocentrala na teritoriji Srbije. Pre 30 godina. I država se puno puta pitala zašto se hidrocentrale ne grade ili zašto neko nije za i protiv tada bio. Mi smo 2006. godine napravili mali tim koji je sagledavao potencijalne lokacije i potencijale Stare planine. I tad se niko nije bunio. Nekoliko puta je to bilo i na sednici Skupštine i na našem sajtu, čini mi se da i dan danas postoji taj katastar iz 2006. godine. Koji će se menjati uskoro? Nemam ništa protiv, neka da se menja, neka država promeni i katastar. Neka, njihov katastar državni. Neka država i zabrani na teritoriji zaštićenih prirodnih područja izgradnju, nemam ništa protiv toga. Ali da bi neko dobio dozvolu, da, potrebno je mnogo papira.